Umeđu vremenu posetili smo i Wine Art koji se nalazi na Novom Beogradu. Ovaj wine bar je poznat po veoma raznovrsnoj vinskoj ponudi, ali i po brojnim novitetima koje uvodi. Jedan takav novitet je Enomat. On će vam dosta uštediti vreme, a isto tako pružit će vam jedan poseban vid degustacije. Pogledajte o čemu se radi. Wine Art je uvoznik enomatika. To su mašine koje služe za čuvanje i serviranje vina, odnosno za točenje vina na čaši. Moramo da spomenu takođe da ste jedini wine bar u Beogradu koji ima ovu mašinu. E sad, za njeno funkcionisanje je potrebna ova kartica koju ti imaš, jel tako? Kako svi gledaoci mogu da nabave ovu karticu? Jednostavno, kod nas se kartica kupuje. Mi prodajemo i oformimo karticu. Ubacimo kredit po želji gosta, konzumenta. I to sve vrlo jednostavno i brzo radi. Kartica služi da bi istočili vino iz enomata. Jedino... Da, samo ni da vidimo sada da nam pokažeš kako to sve funkcioniše. Ovo je jedini način na koji se koriste ovaj enomat. Princip je vrlo jednostavan. Ubacimo karticu u mesto predviđeno za nju, naravno. Da, onda možemo da vidimo tri različite mere. Tri različite mere, da. Ovde je 25 ml i služi samo za probu vina. Kada gost hoće samo da proba vino, ne želi da uzme celu čašu, nije siguran, nije ga probao, istoči samo 25 ml vina i proba, naravno. Sljedeća doza je 62 i to je neka polovina naše čaše, što je bilo lepo za probu, dovoljno za probu vina. I naravno, tu je cena još za punu čašu. Korišćenje kartice je veoma jednostavno. Pri ubacivanju kartice u čitač na displeju se očitava vaše ime, raspoloživi iznos kredita kao i cena doze. Nakon što enomat istoči vino po vašoj želji, uzimate svoju karticu iz čitača. Stavimo čašu ovde, pritisnemo, zadržimo i ovo je recimo količina vina koju možemo da probamo, izvolite. Rekla sam na samom početku da imate izuzetno bogatu vinsku ponudu, pa koliko imate različitih etiketa i eto same gledaoce malo da uputimo možda i da obiđu i svrate na ovo mesto. Koje su neke tematske večeri koje ćete organizovati u narednom periodu? Tematske večeri će biti, naravno mi smo sada radili uporivanje vina i hrane, radili smo uporivanje belih vina sa crvenim mesima, recimo Onyx Beli je bio iz vinarije Cijelić, radili smo uporivanje Louis Latour belih vina, opet sa crvenim mesima, imali smo večeru Domaine Lepovo, koja je prilično dobro prošla naravno. Radit ćemo i dalje na uporivanju vina i hrane, na tim vinskim večerima, na edukaciji našeg tržišta, na beogradske publike, naravno. U enomatima su domaća i strana vina koje se retko gde mogu naći na čašu i one se menjaju na svakih mesec dana. Wina and Art se trudi da omogući da se i velika svetska vina, koje su često i financijski nedostupna, nađu u ovom aparatu na degustaciji. Eto, imali ste prilike da u ovoj emisiji čujete kako se koristi, kako se nabavlja ova enomat kartica i eto, iskoristite svoje slobodno vreme da posetite Wine Art koji se nalazi na Novom Beogradu. Ne zaboravite da nas gledate i naredne nedelje u istom terminu. Prijetno!